u nekom najboljem stanju. Ako želite, otvorio sam novi kanal, link je u opisu, tamo će da izađe video u kojem ću vam ispričati šta se desilo konkretno s Range Roverom, kako se udes imao, kolika je šteta i sve ostalo, a da vas danas ne bih mračio, vidjeli ste montažu, kupio sam novi auto, u pitanju je BMW 5-ica, 2018. godište, full M paket, ima najbolju moguću opremu koju može da ima za 2018. godište. Vidjet ćemo da li ćemo mu stavljati neku foliju ili nešto. Uglavnom, 2.0 je motor, nemoj da mi pišete da li je 3.0 i tako dalje, što nisi 3.0. Mislim da mi je ovo sasvim dovoljno, posebno da neko ne shvati pogrešno, nisam jurco, nisam imao udes 100 na sat, imao sam udes 30 na sat, ali su okolnosti bile malo čudne, to ćete sve čuti u tom videu. Uglavnom, kao što sam vam rekao, auto je 2018. godište, moj Range Rover je bio 2012. Tako da je prelaz 6 godina razlika u generaciji između dva automobila. Isto imao ovu 5-icu, 3.0 je bila. Bio je baš dobar auto i jako mi je žao. Ma zapravo nije mi žao što sam ga prodao, ali je bio baš dobar, ali... A sigurno ti je bilo žao, brate, kad si ga prodao. Pa, žao mi je svakog auta kojeg prodam, Bio je baš dobar, baš lijep auto, da, baš dobar auto. 3.0 mi je... puno bolji, jer nije zato što je 3.0, ali auto ovako ko auto je savršen. Lijepa kola, čestitam bro. Čestitam, brate. Good luck i puno pređenih kilometara. Good luck i puno sretnih kilometara, brate. Gledao sam to Rizler i ljudi, jel moguće od toliko spamate, gledao sam to, neću gledat opet.